uvek kod nas u studiju veselo, zabavno, pevaju naši gosti za vas. Evo, mi smo dobili jedan e-mail u kome se kaže za brata Kurijaka iz Montreala od carinika iz Njujorka, ta isti carinik koji se zove Tihomir, pozdravlja Nedu. Evo, Nedu, ti si pozdravljena od carinika, ja ne znam da li ti znaš ko je on, ali nije ni bitno. Neda je uglavnom pozdravljena i sada će da peva samo za carinika ili za sve gledalce. Za sve gledalce, Neda, veliko iznenađenje ove večeri. Kreći? Jedan veliki pozdrav za Tihomira Tiku. Nažalost, ja ti neću pjevat neke pjesme, pa ću da otpeva ono što si tražio moj kolega od mene, nešto ljepše za tebe.